Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Ja sam na daljini, okolina Višegrada. Došao sam malo da pecam, hranu sam spremio i vrijeme da se riba prihrani. Voda trenutno još stoji, tako da ne očekujem neku preteranu aktivnost ribe. Opala, Lipljan. Došao sam preksinuć, pecao sam malo uveče, voda nije išla, stajala je. Imao sam neke sitnije mrenice, beovice, lom. I to je to, pecao sam do ujutru. Ujutru došla druga ekipa, ja sam postao otvarač, oni su svi stali oko mene, posle i voda krenula. I ja sam prestao da dobijem ribu, imao sam možda dva skobalja i imao sam dva, tri dobre kidanja i to je to. Ujutru sam imao oko pola šest ujutru, imao sam pastrmku od 3,8 kila, da ne kažem 4. Bilo je lepo, borba je trajala dugo, vadio sam jedno 15 minuta. Da je voda išla, ne bi izvadio nikad. Znači, nevjerojatan borac. Još na fider, upetvena na 5 cava. I onda je pamtim do kraja života. Bondar. Da mi neko priča da ću uvati bondara na Drini. Ne vem, oni verovo. Pusti, ajde. I opet sam u malu ploticu. Opa. Ajde. Moram da ustavim jer sam u pat poziciji. Imam ga, bacam daleko. Zato što je svuda tu veliki pojas trave, ovdje imam stenje, već sam jednom pokidao, našao sam, sondirao sam, našao sam gore do dobro mjesto, gdje je kamenjar, mislim blagi kamenjar. I ravno, tako da ću da pecam tu.
Lojkica. Ne smijem ništa da govorim. Kad god pogovorim. Ima nešto. Opet plotica. Plotica. Kad nema većih, i ove su dobre. Kad nema velikih, i ova može. Lojka je to lepa.
Aj, mrdni. Solidno. Znam. Ja sam uvatio... Gledaj šta radiš to! Gledaj! Vidimo da on je krenuo kao da ga vozi i sad da popio. Skovalj. Minus muć, da ga redao kad me nije ubio. Ja rekao dobro, ja rekao sad si mi dobro. E, sad si mi izbak suzirao, je, znaš? Kunem ti se.
to bi bilo to za danas. Sve o svemu, zadovoljno.